najpre ću reći da sam izuzetno uzbuđena zato što sam dočekala da možda neku svoju ideju koju sam imala od prvog dana radeći prvu reviju 2016. godine i negde sam ovako zamišljala. Znači da svi budemo okupljeni oko ćilima, to znate da sam više puta govorila, odnosno svaki put kad smo imali reviju. Mislim da su moje ćilimšare nekako iznikle iz ovih ćilima, odnosno da sam ih podigla sa poda, sa zida i znate i sami, ja sam želela da obučem ćilim kaput, stigli smo i do toga da smo ga obukli, da je napravljen ćilim kaput prvi put početkom 2019. za Paris Fashion i šta da vam kažem, izuzetna je čast. Za mene je ovo što radim, zaista ga radim sa strahopoštovanjem. Znači, ovo je oda pirotskom ćilimu, pirotskim ćilimarkama i ja zaista mislim da duhovna snaga Pirota leži u šarama ćilima. Nadam se da ćemo sledeće godine imati svetski festival ćilima. Zašto? Zato što se takođe nadamo da će pirotski ćilim biti na UNESCO-voj listi kulturnog nasleđa i onda možemo da ovaj festival nazovemo svetskim.